Zdravo, ovo je čitanje za vagu. Da vidimo šta vaga sada treba da zna. Koje su poruke viših vodiča za kolektiv vaga. Vagino najviše dobro i za dobro svih oko vage. Vidimo šta je važno da vaga sada zna. Pogledat ćemo blisku prošlo, sadašnjost i budućnost. Vaga je produktivna, vaga se bavi svojom karijerom i vaga je srećna u porodici. Moguće da ćete kupiti nešto krupno, kuću, kola, ne znam, za vas krupno, neku važnu knjigu, nešto ćete lepo kupiti. Nešto vredno. Poslednje vreme ste se osjećali možda pomalo bezidejno, možda se niste dovoljno družili, ili ono što vam je bilo ponuđeno nije vas dovoljno motivisalo. Imate osjećaj u posljednje vreme kao da stvari ne idu kako treba, nekako ste malo zaglavljeni, ali izlazite iz perioda neke žalosti. Nešto ste prežalili, nešto ili nekog, polako se sabirate i emocije vam postaju stabilnije. Evo vas. Kako kažu, tvrdo srce i kruta pamet, tako kaže jedan naš pisac. A zapravo, vaga je ovde izuzetno mudra, pravedna, vodi se logikom i višom logikom. To je osoba koja je svašta preturila preko glave, ali ne dopušta da je to slomi. Veliki je borac i oslanja se ovde na svoju inteligenciju i na svoj superiorni um. I na višu pravdu, pogledajte smer njenog mača. Ajmo da vidimo, znači levom rukom, desnom rukom prima i levom rukom od srca dalje daje. A o, vagi će se pojaviti neko, možda malo mlađi od vas i možda je rođen u znaku vodenom, ribe, škorpije. Ali vaga se ne osjeća motivisanom trenutno za neku ljubavnu priču kada nije reč o savršenom spoju. Mora biti kralj mačeva, mora biti kralj da bi parirao kraljici, ne može da bude paž. Ovdje će biti iznenađujućih informacija i iznenada. I to će, da, baš tako, iznenada. Pa, slušajte, to što je taj nekom mlađi od vas ne znači da ne bi mogao da vas učini ovakvom. A ovo znači imam, jesam, mogu. Vrlo lepe karte. Za neke od vas sa ovom osobom je moguća, da vidimo, moguća je nekakva stabilnost. O, evo ga, kraj štapova. Pored vas bi ova osoba mogla da evoluira. Znači, prvo ovdje postoji neka strastvena konekcija, a zatim mogla bi da se napusti staro stanje u kome smo se osjećali ovako, pa ovako, pa ovako. Biće doneta odluka da zapravo nemamo više šta da branimo, da oluja prošla i da to što smo ponekad mudi, što smo nekad plačljivi, što možda se previše, ne znam, gudrira, pije, nešto jede, nešto se preterano radi što mi ne želimo da radimo, ubija u nama i neku životnu strast, ne krećemo se dovoljno, ne pešačimo. Šta shvatamo? Shvatamo da ovaj život koji smo do sada vodili bi mogao da bude bolji. To je neko lepo otkriće. I to nas vodi tome da izađemo iz stanja nemanja. Ne samo nemanja u emotivnom smislu, nego i u materijalnom. Evo, dolazite do kraljice novčića. Ajmo da vidimo šta nam je savjet. Znači, ovo se čitanje ticalo izlaska iz neke emotivne
sklonulosti. Prevazišli ste to, odlučili ste da uzmete život u svoje ruke i upravo kad ste to odlučili pojavljuje se jedna osoba koja je verovatno malo mlađa od vas ili ne znam koliko. Možda samo manje zrela, možda biti čak i starija od vas, ali vi negdje osjećate da tu postoji neka mladost koju ste vi već nekako doživjeli. Međutim, ta vas osoba, kao što ste vidjeli, ta osoba može svašta da vam otkrije o vama samima, a i može da vas dovede do jednog finansijskog uspeha, do stabilnosti. Kraljica novčića također govori i o trudnoći, o majčinstvu i o svim onim lepim životnim događajima. Govori o tome da kraljica novčić je zapravo vrlo, vrlo nežna. To je jedan majčinski tip koji je pritom i finansijski stabilan. U astrologiji ovo bi bila karta device, jarca ili bika. Iskrenost ovdje imamo, zadovoljstvo samim sobom i jednu tihu praktičnost. Ova osoba je često velikodušna, ali i imućna. Pritom je još uvijek sačuvala svoju toplinu i emotivno je stabilna. Njoj možete da se poverite, ona vaše tajne neće odati senzualne i strpljiva. Ona je i radna, vredna. Znači, ovo također ima veze i sa dobrim biznis uspehom. Ajmo da vidimo šta je savjet za vagu. Za vagu je savjet drevna mudrost. Dobro, ovo će u vama razviti kreativnost. I imate ovdje mogućnost da se uzdignete, da napredujete. A da vidimo koja je drevna mudrost u pitanju. Koja je drevna mudrost? Polako, ali sigurno. Aha. Pa dobro, ova kraljica zaista i govori o nekom postepenom napredovanju. Ovo nije preko noći. Ovo je polako, ali sigurno. Se stiže do toga osjećaja samodovoljnosti i zadovoljstva. Bilo bi korisno da pratite znake. Kakve znake? Sinhronicitete. Ako ste povezani sa pticama, obratite pažnju na njih i njihov let u vašoj blizini. Ako ste povezani sa, ne znam, sa oblacima, pogledajte slike oblaka. Ako ste povezani sa mačkama, ne znam, pronađite onako kao što šaman pronalazi znake oko sebe kad se probudi, on prvo pogleda u nebo ili pogleda. Prvo što vidi prva životinja, daje mu nekakav znak za taj dan. Dakle, osluškujte poruke svemira koje će biti suptine. Nailazit ćete možda na jedinice, dvojke, trojke, zato ove nizove brojeva. Nailazit ćete na bela perca ili već kako god vi znate, na parice, na putu, nebitno. To će sve biti znaci. Obratite pažnju na znake. Svemir vam daje znake kada ste na dobrom putu, a i kada ste na lošem. Pritom reaguje i vaše telo. Stiska vam se vilica, grči vam se želudac, odjednom počne da vas boli noga, odjednom nešto vam fali. Slušajte to. Šta ćemo ovdje dobiti? Dobit ćemo iscrpljujuću energiju. Pa nije loše. Za neke vage ova priča je vrlo zanimljiva. Imamo progres, imamo napredak i imamo iscrpljivanje. Ajmo da vidimo iz koje čakre treba delovati. Holističko lečenje, healing energy, holističko lečenje. Vage moraju nešto da iscele u ovom odnosu. Šta mora vaga da isceli u ovom odnosu? Hajde da to pitamo. Šta to vaga treba da isceli u ovom odnosu? Pićit ćemo anđelske karte. Znači imate odnos sa tom osobom koja će kasnije porasti do kralja. Izgleda vrlo strastveno i mogla bi da bude vama jedan vrlo dobar saradnik, partner, kako god već. Ta strast se ne mora ticati emotivne strane i romantične, može se ticati strasti za posao, strasti za neku ideju. Jer mislim da ovo ima veze sa nekom biznis idejom.
pre nego sa stvaranjem porodice i tako dalje. Može biti i to, ali ja bih rekla da nije. Ovdje neke stvari moramo otkriti. Pitali smo šta to vaga treba da isceli. Mjesec uvek označava nešto skriveno i nešto u našoj podsvesti. Znači da otkrijemo svoju senku. Ovdje bi trebalo raditi ono što se zove shadow work. Kaže, važne psihički uvidi, događaji iza scene. Otpusti strahove koje te drže. Dobro, vaga će ovdje osvestiti da ima neke strahove. Ajmo da vidimo dalje šta ćemo još ovdje naučiti. Aha, životno iskustvo. Kaže ovako, važan događaj životni, moćno otkriće koje vodi do promjene, vreme da raširite svoje krila. I šta imamo? Imamo zvezdu. Kaže, srećno vreme, napravi pozitivne, optimistične, dugoročne planove, na pravom si putu. Dobro, znači, iscelit ćete nešto iz svoje podsvesti, može biti strah, može biti nekakva nesvesna šema po kojoj sebe sabotirate, može biti nesvesna šema po kojoj privlačite ili odbijate prave ljude, prave partnere, prave situacije, nebitno, ali u ovom odnosu ćete moći to da iscelite. Odnos može biti, ponavljam, prijateljski, ne mora biti ljubavnički, ali može ovdje biti neka lepa, zdrava ljubav. U svakom dobrom odnosu uvek postoji ljubav. Ja sam radoznala, hoću da saznam nešto više o toj osobi. Ajde da vidimo ko je i kakva je ta osoba. Šta će ona vagama doneti u konačnom ishodu? Ispunit će vam se neka želja. Vrlo moguće da vi tog nekog znate odavno ili da je to nešto, neka vrlo, vrlo bliska duša. Oho, šta imamo ovdje? Ovdje imamo đavla. Ali, šta je ovdje bitno? Hajde da vidimo. Bitno je da je vama vrlo jasno da ovdje postoji neka zavisnost, neka toksičnost, ko zna. Možda se osoba gudrira. A možda je samo ovdje je strasna priča na umu. Pa ono što je zanimljivo vage jeste da ćete ovdje imati slobodu, da vas niko neće stiskati, da ste oboje, pa eto, liberalni donekle i da želite da počnete nešto novo. Taj početak se može ticati nekakve vrlo dobre i stabilne veze. Ova karta obično pokazuje osobu u znaku bika, jarca ili device. Ali ja mislim da se u ovom čitanju ovo pre tiče pobjede nekih vaših strahova, želje da budete slobodni, možda freelancer. I to će neki od vas dovesti do ovog kralja novčića. To jest, vi ćete biti neko ko ima, ume i može. Šta treba da pobedite? Treba pobedite prepreke, strukturu, sisteme i tako dalje. Tu morate da budete mudri. Pa drugi vide da ste vi uspešni i da to može da vam donese veliki boljitak. Šta imamo ovdje? Pa dobro što ne želite da srljate, bez obzira što vas ova luda sa Uranom motiviše da krenete u nešto novo, ipak ćete zastati da sve to osmotrite. Ali većina karata je ovdje dobro. Ajde da vidimo zašto vi ovako posmatrate stvari. Vi ovako posmatrate stvari zato što ovdje ima sa ovom celom pričom veze neka vaga ili je potrebno da donesete neku vrlo, vrlo objektivnu i poštenu odluku. Postoji neka tuga u vezi sa ovim, ali to treba da se isceli, treba prostiti sebi i drugima. I šta je važno, da budemo u balansu,
da budemo umereni, da sarađujemo i da napravimo kompromis i da sačekamo pravo vreme. Sačekat ćete pravo vreme. Zašto će vaga da sačeka pravo vreme? Evo samo još ovo i dosta. Retki su oni koji vole duge videe. Ali eto, karte me ponesu i ja onda, daj da vidimo još ovo, daj da vidimo još ono. Eto da znam. Hajmo da vidimo. Šta još vaga ovde može da zna i treba da zna? Nećemo tarotu nikakva pitanja postavljati, neka nam kaže šta je važno da znamo, izvadit ćemo četiri karte. O, ulazite u period dobre sreće, neka laž prevara, neko muljanje će izaći na videlo. Da vidimo. Pet karata ćemo izvaditi. Pa, nešto vam nije bilo jasno. Bio je neki zaglav na svim poljima, ali idete ka kraljici Novčića. Eto, to je važno da znate. Idete ka svojoj sigurnosti, bez obzira što vam je put bio preprečen, bez obzira što je to išlo polako, jedan korak napred, drugi korak nazad. Ako u početku niste ni znali kako ćete, kojim putem. Ovo nije ljubavno čitanje, garantujem. Ovo se tiče nečijeg biznisa, nečijih poslovnih planova koji će uroditi plodom, pri čemu će biti isciljeno možda jedno uverenje, ja ne umem da zaradim novac ili ne umem to i to. Možda je to bio onaj tamo malo pre shadow work, kada će vaga osvestiti neki svoj strah, strah da bude uspešna, da bude zadovoljna sobom, da strah od toga da vaga sebe voli i ceni, posebno kada pričamo o finansijskim i drugim kreativnim situacijama koje se mogu ovaplotiti u nekakav zlatnik. Ma šta za nas predstavlja ovaj zlatnik? Sviđa mi se čitanje.